Zdravo, drugari. Spremam se za party veržurku, što smo već i okačile na profil. I ja sam svoju kombinaciju odabrala, samo da vam pokažem. To je ova majica, šorc, jer je stil 90-ih. Tako da, jako se radujem. Ovako sam vezala kao neki rep. I sada treba da stavljam ove šljokice na lice, ali čekam Johnny da mi donese lepak, pošto ja nemam lepak, i onda stavljamo zajedno. Inače, ovako izgledaju čizme, taj taxi shorts i majica, i zaista je stil onako 90-ih. Na kraju to izgleda, ljudi, ovako, nisam htjela puno da, ali lepo sa obe strane imam. I to je to, ljubim vas, idem da uživam i da se stvarno lepo. Pre nego što vam ja prikažem cao moj outfit i kako izgledam, našminkala sam se i sada, pre nego što krenemo da dekoraciju radimo, da nazavimo sa Rosso Kitchima. Inače, od danas sam 3 dana na detoksu samo na sokovima, naravno hladno ceđenim, zdravim, bez šećera, aditiva i svih ostalih gluposti, pa živeli! Sad, imam ove šnalice koje mogu da zakačim, imam ove gumice koje su isto presletke, ne znam da li da, na primjer, podignem i tu gumice da mi budu, pa kad to završim, javljam vam se šta sam odlučila. I stavila sam ove gumičice, više su mi se svidjele. Ja obožavam kad mi kosa ne pada na lice, preko lica. I to sam i uradila, baš slatko izgleda. I idemo na šljokice. Moj zaštitni znak su zvezde i bukvalno su mi poslali to. Hvala. I stavljamo posljednju. I ovako izgleda. I idemo, ljudi, u provod da proslavimo naše druženje. Tako je, a sada i njemu da stavimo neku zvezdu. Jer ipak smo mi, mislim, ono, zvezde. Smo Johnny-u na vrat, otprilike ovde. Da me tu neko poljubi, ja. Ne, ovde nema niko ljubljenja. Čekaj, tri su za sreće, što se kaže. I evo ga Mojca, outfit. Vidite, Johnny lajkuje, znači sviđa mu se, ali ovo mora da se pokaže. Ovo se toliko lepo slaže i tako da, eto, tako izgledam. Ljudi, mi odospor trčemo i žurimo, pa se vidimo.